trenutno jeste put veliki problem. Ovaj, kao što i sami rekao ste, videli ste da su tu udarne rupe jako velike. Mi, koliko sam bar ja upoznat, podnosimo redovno zahteve opštini Pirot što se puta tiče. Za ove godine su rekli opet da neće biti, sad za popravku nisam siguran, ali za kompletno renoviranje puta tu su, rekli su da nemaju sredstva i da nemaju mogućnosti. A što se ka Petrovcu tiče, spoj između Petrovca i Vojinogorac je rađen pre 10 godina i on je jako dobar, međutim, put je uzak, mislim, a s druge strane, ljudi su navikli vamo da idu, plus imamo i zaseok Rakovica, tako da nam je mnogo bolje i mnogo lakše i, mislim, voleo bih da se taj put, da se taj put uradi. Meni recimo, stalno to pada na pamet da ja kad god sednem u vozilo, razmišljam kako i ja platim iste dažbine kao i neko tamo u gradu ko se vozi po dobrom asfaltu. A ja uništavam svoje vozilo, a kao što kažem, dam iste pare za registraciju i uopšte platim sve stavke koje su zakonom donesene. Da. Šta je još problem u selu Vojinogorac? Sa čime se ljudi najčešće javljaju? Pa što se sad nekih većih problema tiče, to i nemamo. Bio je problem vodovod, međutim, javno preduzeće vodovod i kanalizacija je preuzeo vodovod pre isto možda 10, možda i više godina, tako da smo s tim u vezi rešili problem. Imamo to jako izvorište jedno koje je ranije, tu je jedino možda razlika, ranije dok je to bilo pod upravi sela, mi smo išli tako u letnjem periodu pa smo čistili, to održavali, sad je to malo zapušteno i što se vode tiče, to je to, ima napravljen je nov bazen, snabdevanje je dobro i tako dalje. A što se drugih problema tiče, ja stvarno sad... Je li imate kanalizacijonu mrežu? To nema, da. To i jeste problem. Malo veći, pošto svako domaćinstvo mora da ima svoju jamu. A inače, selo je i geografski takvog tipa da bi to, ja mislim, da bi se to izvelo jako lako. Međutim, zadnji put su iz vodovoda rekli da je problem pošto mi nemamo reku, nemamo ništa gde bi mogli da odvedu tu, morali bi isto da naprave jednu ogromnu kaptažu koja bi morala neko da se reciklira i sad ja već nisam u toku. Tako da je to, ajde da kažem, malo veći problem. Kakva je rasveta? Rasveta u poslednje vreme se ne održava najbolje. To je bilo mnogo u boljem stanju. Sad trenutno postoje tu sijalice koje su, recimo, onih promene danas, one već sutra ne rade ili se ne zadržavaju da to detaljno regulišu, pošto, ne znam, očigledno su neke druge firme sad u igri i ne završava se to najbolje.